Dobar dan. Evo šetam po planini i naletao sam na 4-5, eventualno 6 koza i želeo bih da vam kažem da je ono jako bitno i karakteristično da se u zadnje vreme sve više i više koristi kozji sir, kozji mleko, ali ono što bih vam ja danas stavio svakako akcenat je pri preradi, odnosno pravljenju sira, nisam baš stručnjak u tome, je da se produkt koji se naziva sulutka koristi za regeneraciju jetre. Znači, to je jako bitan napitak, možete da ga pijete svako jutro na prazan želudac po jednu čašu i otklanja sve one karakteristične izrasline ili ožiljke ili fleke koje se nalaze na jetri, a jetra je veoma važan organ, odnosno magacin krvi u našem organizmu i zato vam preporučujem da koristite kozje proizvode. Danas je tržište prepravljeno time, ali jednostavno evo ove koje se su na ispaši i nalazi se u prirodi, svakako i znamo zašto su zdravi. Neko koristi i kozije, znači meso, ali ja sam ovdje ipak akcenat stavio na tu kozju surutku koja je znači bogata enzimima koji imaju mogućnost da regenerišu jetru. Srdačno vas pozdravljam, nadam se da je i ovo bilo korisno kao i sve do sada sa našeg kanala Svet biologije. Ja svoju šetnju nastavljam, a vi nadam se da ćete da zapratite kanal Svet biologije. Pozdrav!